Zdravo! Evo u ovom videu pokazat ću vam najpravilniji način disanja, znači to je trbušno ili abdominalno disanje. Taj način disanja znaju profesionalni pevači, sportisti, a doktori ga preporučuju onima koji imaju aritmije i tako dalje probleme, znači nedostatak kiseonika. Sad ću da objasnim. Znači, ljudi mogu da dišu na više načina. Znači može, obično, ako pomeramo grudi, kad dišemo, pomeramo ramena, a to je u stvari nepravilno. Inače, to abdominalno ili trbušno disanje je urođeno. Bebe se rađaju sa tim. Baš sam gledao na u jednom videu kako porodili su jednu ženu u kadi i beba odmah zna da pliva. Znači, mi mnogo toga imamo urođenog, ali se posle to izgubi. I šta? Znači, moramo ponovo da učimo da dišemo na stomak, da kažem, abdominalno disanje. Kako se to postiže? Pa, najbitnije je da ne pomeramo ramena i grudi. Znači, koncentrišemo se tako da umirimo grudi i ramena, da ih uopšte ne pomeramo, stavimo ruke na stomak i uvučemo, znači, vazduh duboko dole do dna stomaka. To je to. I na taj način dobijemo više kiseonika, jača nam imunitet i tako dalje. I ko ima aritmije, to će se reguliše. Naravno, aritmija može da potiče i od pomeranog želuca, ali to je neka druga priča. To je to što sam htio da kažem. Da, i inače, posmatrajte sebe kad ležite u krevetu, da vam se samo pomera stomak. Znači, kad ležimo, mi dišemo kao trbušnim disanjem, ali kada stojimo, malo nam je teže. I tako da meni je trebalo jedno mjesec dana da sebe opominjem, to jest vraćam se u mislima, kad pogrešim pa opet podižem grudi i ramena, trebalo mi je mjesec dana da se vraćam, da spuštam ovako, dok to nisam automatizovao. Evo već od 2000. godine ja non stop dišem tako. To je to. Pozdrav.